Dobrodošli na ovogodišnju neobičnu radionicu za vrbicu. Pošto pandemija još uvek traje, morali smo da prilagodimo našu radionicu novim uslovima. Molimo vas da nosite maske i da držite rastojanje prema drugim porodicama. Kao što vidite, da biste pristupili lekcijama i uputstvima za radionicu, potreban vam je telefon sa pristupom internetu. Imamo 8 različitih stanica sa aktivnostima. Trenutno ste na prvoj. Možete ih obilaziti po redosledu kako su numerisane ili proizvoljno. Kada završite sve aktivnosti, bit ćete spremni za 8. poslednju Kahoot igricu, koja mora biti ostavljena za kraj i bit će aktivirana tačno u 15.45 časova, kako bi svi zajedno mogli da se takmiče. Pobednik u igrici će dobiti posebnu nagradu. Molimo vas da ako možete ostanete na večernjem bogosloženju sa litijom, koji će početi u 16 časova. Ovo je bila teška godina za mnoge i zato je naša ovogodišnja radionica besplatna. Ukoliko ste u mogućnosti, sa zahvalnošću prihvatamo sve dobrovoljne priloge za naš novo ustanovljeni projekat ulepšavanja crkve. Nadamo se da će vam današnja radionica biti zabavna i da ćete naučiti nešto novo. Uživajte!